Pored osvojenih nagrada, učenicima 8. razreda je kraj osnovnoškolskog obrazovanja u prethodnoj nedelji obeležila i obaveza polaganja završnih ispita. Preliminarni rezultati objavljeni su juče, a konačni će se znati 2. jula. Ono što traje i predstoji svakako je izbor obrazovnog profila iz srednje škole, a objavljivanje zvaničnih rezultata raspodele biće 11. jula. Kako izabrati pravi put? Može li učenik o tome sam da odluči ili mu je potrebna pomoć? Razgovaramo sa zamenikom predsjednika aktiva direktora srednjih škola, Nebojšom Bulatovićem, koji je večeras gost Razglednica. Dobroveče i dobrodošli u emisiju. Dobroveče, hvala vam. Dakle, šta se tačno nudi za buduće srednjoškolce u Novom Sadu? Za šta je iz godine u godinu najveća zainteresovanost i koliko je mesta predviđeno? Da. U 15 srednjih škola našeg grada, od toga su 3 umetničke, 4 gimnazije i 8 stručnih škola, predviđeno je tačnim brojem 4412 mesta. Dakle, sasvim dovoljno mesta za upis svih učenika koji su ove školske godine završili osmogodišnje obrazovanje. Već toliko godina unazad i ove godine najveće interesovanje je svakako biti za upis u gimnazije, potom u medicinsku i naravno u elektrotehničku školu. Ali u svakom slučaju bit će mesta za sve. To je ono što je jako dobra informacija. Koje stvari mora jedan đak da sagleda pre nego što se odluči u koju će srednju školu da se upiše i koje su to zapravo stvari? Pa vidite, upis u srednju školu je stvarno izuzetno važan moment ili događaj u životu svakog deteta i stvarno mu treba pristupiti sa izuzetnom pažnjom. Iskreno mislim da je tu uloga roditelja nezamenjiva, neću reći presudna, ali izuzetno značajno. Zašto? Pa zato što roditelji u principu najbolje poznaju svoju decu, poznaju njihove sposobnosti, mogućnosti, afinitete, ambicije i tako dalje. Ne treba dozvoliti deci da idu, da razmišljaju što se kaže srcem, a ne glavom, pa da upisuju školu zato što je tamo, ne znam, dobro društvo, zato što mi se upisuje najbolji drug ili drugarica u tu školu. Ne. Mislim da roditelji kroz razgovor sa svojim decom upravo treba da potenciraju one stvari za koje oni znaju da su njihova deca u principu i najsposobnija. Ali mogu li roditelji realno da sagledaju takvu situaciju? Pa ako upis u školu nije, da kažem, odraz lične neostvarene ambicije roditelja, mislim da mogu. Ako zaista roditelj realno, ali zaista realno sagleda sposobnosti svog deteta, neće mu napraviti problem, šta više učinit će pravu stvar. Htio sam da dodam i to da svakako u obzir mora da se uzme i mišljenje struke. Kada kažem struka, pre svega mislim na PEPSI službe po osnovnim školama, tamo rade sjajni pedagozi, psiholozi. Svakako treba uvažiti njihove mišljenje. Oni zaista kroz razgovor sa decom mogu da dokuče zapravo čemu jeste neko dete opredeljeno, a u većini slučaja da zaključe čemu dete nije i u tom smislu da ih posavetuju i da svi zajedno, dakle i roditelji i te naše stručne službe, navedu decu na pravi put. Praktično upisom u srednju školu trasira se, da kažem, život jednog deteta, potom mladog čovjeka u smislu nastavka, školovanja, budućeg zaposlenja. I zato, kažem, upisu treba zaista posvetiti izuzetnu pažnju. Koliko je onda realno očekivati da jedan osmak može u tom periodu da bude sposoban da razmišlja o svom budućem pozivu? Pa deca kao deca, znate, malo pre sam rekao, ponekad razmišljaju više srcem nego glavom. To je ono što ste rekli, da više gledaju gde će da se upiše društvo. Ipak su oni još uvijek samo deca. Hvala Bogu i među njima ima onih koji su se već opredelili. Prvenstveno mislim na one koji žele da upišu gimnaziju, medicinsku školu, ali svakako im treba pomoći. Bez njihove pomoći mislim da mogu da naprave veliki propust, onda kasnije rezultira problemima tokom školovanja, s njima onih stvarima koje niko od nas ne želi da se desi. Šta ako se desi da neko ne upiše, odnosno da ne upiše želje na srednju školu? Pa vidite, srednja škola ima obavezu 12. i 13. jula da u tom takozvanom prvom upisnom krugu upišu učenike u svoje škole po zvaničnim rang listama ministarstva. Za sve one koji ostanu neraspoređeni u prvom krugu postoji drugi upisni krug. Istog tog dana kada izađu konačni rezultati upisa, objavit će se i spisak škola u kojima ima slobodnih mesta. Istog tog dana, dakle 12. ili 13. jula, svi oni koji su ostali neraspoređeni mogu da konkurišu u tim školama gde ima slobodnih mesta. Kratko samo da spomenemo na kraju. Rekli ste da je ipak za gimnazije iz godine u godinu veliko interesovanje, ali srednje škole koje nude dualno obrazovanje su
posebno zanimljivo. Da. Dualni sistem obrazovanja postoji kod nas već dugi niz godina i veliki broj škola u Novom Sadu obrazuje učenike u nekim od tih obrazovnih profila. Suština tog dualnog obrazovanja jeste da se daleko veća pažnja poklanja praktičnom znanju, praksi, profesionalnoj praksi učenika u smislu da učenici uz nadzor svojih mentora, dakle profesionalaca, u ambijentu preduzeća, stiču sva praktična znanja i veštine koje su neophodne za obavljanje nekog posla. I taj sistem obrazovanja je prvenstveno namenjen deci koja možda razmišlja o tome da nakon završetka srednje škole ne nastavljaju školovanje, nego odmah da se uključuju u svet rada i zaista pokazuju izuzetno dobre rezultate, obzirom da su kroz ciklus školovanja zaista stekli sve one neophodne veštine i znanja koje su potrebne za rad u nekom preduzeću. Bitno je da škola ima dovoljno i da mest ima dovoljno tako za buduće srednje škole. Ja želim svim našim srednjoškolcima da upišu željene škole, a svima nama koji smo u obrazovanju želim da nova školska godina konačno počne ako kako treba, bez svih ovih ograničenja koje smo imali unazad godinu i po dana. Pridružujem se vašim željama. Hvala vam lijepo što ste izdvojili vrijeme za naše gledalce.